Reci opet poslove najave. Može samo nizbrdo. Ma ne, apsolutno ne verujem u to. Mislim, može uvek nizbrdo, ali nešto je tu i do nas, jel? Valjda. Biramo valjda i mi. Mi smo sadržaj. Da ti možeš sebe da najaviš, šta bi rekao? Šta bi ti sebi istakao kao najava? Ili ono što bi volao da su ljudi od tebe primili? Pazi sad ovu prepotenciju. Coppola je rekao za Clinta Eastwooda, kad je Clint Eastwood bio mlad glumac, kaže, vrlo zanimljiv glumac, on ima dva izraza lica, sa šeširom i bez šešira. Ljuba Bandović sa peškirom i bez peškira. Eto to. Ali uvek Ljuba. E, ali je li imaš utisak da ljudi imaju zadovoljstvo da razgovaraju sa tobom? Ja gledam neke od mojih kolega. Znaš šta, i to što pričaš nije pro forme, nije pamfletski, nije, nego kažeš, e, da smo umjeli da filozofiramo, ne bi nam bilo kao danas, da razmišljamo o čemu ćemo da jedemo. Društvene mreže nam stvaraju kičmu koja nam se obije svakog puta kad pogledamo šta stvarno radimo na ulici. I masa nekih promišljenja gde naći meru u ovom nenormalnom svetu. Znaš kako, valjda sam uspeo, ali to je opet procena čuta, to nije sad naučio sam vozim bajs pa znam da ga vozim celog života, nego je to svakodnevni neki trud i svest o tome. Sve što zastupam i dam sebi slobodu da govorim, ja ga živim. Samim tim, valjda to iz mene je na taj način istinito, zato što je potvrđeno u praksi. Ljudi vole da razgovaraju sa mnom. Ja volim da razgovaram sa ljudima. I to je ovo što je Jelena sad na početku rekla, kao valjda nešto zavisi i od nas. Stalno je neko pitanje šta mi očekujemo od života, ali se teško pitamo šta očekuje život od nas. I ništa nam neće doći. Za sve se moramo potruditi. I svaki dan je neko novo rođenje sa prethodnim nekim znanjima, saznanjima, greškama, ujedima i tako dalje. Mislim, biti čovjek je kao vrhunska neka, vrhunski zadatak svih nas. Da. Ili ne zamjeraš da još malo filozofiramo na ovu temu? Da, možda. Molim te, zato vrhunska stvar je biti čovjek koja nam je zadata. Da. Jel misliš da smo na visini svog zadatka ovog trenutka? Ajde da pričamo samo o ovoj sredini ovde. Hoćeš da pričamo o našoj zemlji ili da pričamo globalno? Da ti kažem, interesuje nas i jedno i drugo. Mislim da nam je ovde problem veći, a pogotovo ono što shvatamo da smo i tamo nigde. Da, devalviran je čovjek. Mislim, devalvirano je značenje čovjeka. Postali smo ono što imamo, a ne ono što jesmo. Nema više unutrašnje potrage za nekom istinom, za nekim mirom. Mir nalazimo u ispunjavanju sopstvenih želja. Kupim auto koji želim, da se obučem kako hoću. A to sve kad dođete na tu plažu koja košta toliko i u taj hotel koji košta toliko i kad prođe taj prvi moment euforije da je to sve ostvarena želja, onda svaka sofa postane ista, svaka čaša postane ista. Mislim, ne znam, valjda treba dođemo do dna, jer tako je istorija civilizacije tako išla. To je kod Schopenhauera, mislim, on je to rekao, kaže, na vrhuncu dekadencije, ne na vrhuncu moći, napretka sve, nego na vrhuncu dekadencije. Da, kažu, treba dotaći dno da bi imao odakle da se odbaciš. I to je tačno, ja sam u Limu proplivao, to je prva stvar koju te nauči, kad uvati vir, nemoj se boriš s njim, udavit ćeš se. Uzmi vazduh, pusti da te odnese do dna. Čim pipneš šljunak, vir je prošao, ti možeš napolje. Kad smo kod ostvarenja želja, toliko je uloga, toliko je projekata i to se u poslednjih, hajde, baš deseta godina je eksplodiralo. Jel se osjećaš da si kao glumac ostvaren, da si ostvario svoje želje i misiju? O, da. Još uvijek sam na misiji, ali želje sam toliko ostvario da su... Da neke želje koje nisam ni smeo da poželim su mi se desile. Divno. Kao na primjer, šta bi tu, kad to izgovaraš, na koju ulogu misliš? Na Svetozara Miletića, na primjer. Eto, vidiš šta piše ovde. Znali smo. Je li to sad samo, ne samo zato što je to velika uloga, je li trenutak takav, jer ne može svesno biti da razmišlja Svetozar Miletić kao čovjek koga je trebalo skloniti, jer je promišljao drugačije. Svetozar Miletić kao izdavač tih prvih slobodnih novina. Pa i to je. Je li ceo kontekst i sama uloga to zašto si to rekao? I tajming. Jer sad neću da pravim političku emisiju od ovoga, ali mi živimo u vremenu kada je Julian Assange u zatvoru. Jeste. Neprilagođena ranije. Mislim, to je isti čovjek. To je taj koji se bori za slobodu i koji je samonikli
i koji će uprko svemu i na svoju štetu zastupati ono vrhunsko, onu vrhunsku ideju biti čovjek do kraja. A šta ih razlikuje po tebi, ko posi po tom liku? Šta razlikuje njega, Svetozara Miletića ili Asanža? Koji je to prelomni trenutak kad će se svaki normalan, običan čovjek povući, a oni nastaviti? Pa mislim da je osnovna, recimo, razlika bi bila u mentalitetu i u vremenu u kome se živjelo. Jer Asanži mogao to da radi u dva kvadrata na tastaturi, a Svetozar je morao to drugačije i u parlamentu i glasogovorništvo i vaspitanje dece, gubici dece. Ta tragedija koja je spojila njega i čeka Jovu Zmaja, da su im deca umirala i umirala i umirala. Ali je zanimljivo kako taj ipsilon raskrsnica kad dođe čovjek do odabira levo ili desno. Dualno je takva stvar, ili od čovjeka napravi nečovjeka, ili od njega napravi super čovjeka. Da. Kad nam se desi neka velika tragedija, neko veliko razočarenje, nešto na što ne možemo da utičemo, onda postoje ljudi koji su izgubili svoje najmilije i ostatak života proveli u očekivanju da su nešto posebno zato što nemaju više svoje najmilije. A postoje oni koji će druge ljude koji su izgubili svoje najmilije uzeti sa sobom i nekako izrasti na novi način. Sve je odabir. Jel misliš da je ipak odabir? Nije stvar karaktera? Ja mislim da jeste. Kad se radi u postupcima, jeste. Postoje stvari na koje ne možemo da utičemo, koje moramo da prihvatimo, da razumemo, da se borimo sa njima, ali ovo što se tiče našeg puta, ličnog, da izaberem s kim ću, da izaberem gde ću i da izaberem šta ću, to je naše. To moramo da stvorimo, jer ako nam to dođe, kao je ovaj mali, ne zna šta će da upiše, pa daj ga na prava. Da, da. Stavi ga, već ga stavi u crvenu svesku, mislim, nije pitao se dete ništa. A nije mu se ni dalo vremena da iskristališe na vreme šta bi on to hteo i zato i on došao u situaciju, pa ja radio, ne radio, meni je ispeglano, meni je skuvano. Što bih razmišljao? Da, da. Mora da se stavlja čovjek van zone komfora i mora da se stavlja čovjek u ideju da ima potrebu za reči. Što su ovi crtali po pećinama? Možda je dete, a kako ti tata loviš? Pa sad kako ti objasni? Evo kako ovaj trči i mi ga odavde i možda su to prvi crteži. Znači neko reći, njima je bilo lako da promišljaju kad nisu imali internet. Da, da, prva muzika je možda zubobolja. Jeste, jeste. Ritam kao takav. Apsolutno. Što kaže, ovo je sad staklo. Dok nije nešto u njemu, onda je čaša. Jasno. E, ali samo te pitam, je li jednostavno biti baš tako nesvrstan, ne biti pamfletski, razmišljati dublje, sve stvari promišljati i dovoditi ih na jednu nijansu koja je, pa možda baš Ljuba Bandović. Aj sad. Ne, ali odmrno, u ovom kontekstu. Da, razumijem. Mislim da je komplikovano doći do jednostavnog. Da ono, daj svega i onda je viškovi, ćao. Mislim, kao gusla, jedna struna, harmonija cela. Neko se viška žica otarasio umeđu vremenu i došao do tog vrhunskog, a kapela je ono, posljednji nivo pevački, jel? Apsolutno. Rasterećeno svega i oslobođeno besmisla. Da, da. Viškova osloba. Viškova. A pozorište u svemu ovome, u svim ovim ulogama, balkanski špijun, kad kažem pozorište, jer mislimo, ti misliš na balkanskog špijuna prvo ili bih nešto drugo izdvojio? Kad kažem pozorište, ja prvo pomislim na Čejf. Na Čejf. I dalje. Da, i dalje. Apsolutno. I to je ono, to je ta bolna tačka kad predstava više ne može da živi, nema prostora gde i nažalost, tu predstavu i dan danas pitaju ljudi što se to ne igra. Koliko dugo je igrao? To je igrano od 2007. do, slagaću te, 2014. recimo, 15. I što je prestalo? Bilo je mnogo novih predstava. Nas u predstavi, što se tiče Beogradskog dramskog, većina nas je honoraraca. I termini novi svima nama, snimanja predstava. I onda dođe jednom u 3 meseca. I pošto je sva u sitnom nutu šivena,
onda počinje da ti umire predstava, jer se podsjećamo, nije svaki mjesec, nego je svaki treći. Nije uigreno. I onda je to kao bilo pitanje, ljudi, ajde, eutanazija, da je ugasimo, da je ne gledamo kako nam kopni. Pred očima. Da, balkanski, kao veliki naslov velikog Duška i posle velikog Bate, kao i klaustrofobična komedija u Beogradskom. Sećam se i Sna letnje noći, treća godina kada je vratilo na velikoj sceni narodnu. Ni kriv, ni dužan to dobio. Mnogo toga. Eling, naša predstava koju igramo od 2007. također iz Beogradskog dramskog, ali sad smo privatno, sad je igramo privatno. Lekovito pozorište od dva luzera koji samo žele dobro i na kraju im se desi dobro, jel? Čorba od Kanarinca s mojom Minom klasičkom. To igramo, sad smo slavili 15 godina. Ne, lažem, preterujem, 10. 10 godina. 170 i nešto predstava. Mislim, nikad nis... Ono, imao sam po 12 naslova. Evo, sad imam 7 nekih, 8. Ali nikad nisam uradio sezonu pozorištu da nisam novu pozorišnu predstavu izbacio. Da, ali ovo je Čvorović jako zanimljiv. Ja gledao. I prvo ti kažem, pored svih vas tu što se nešto dešava, se novi život. Mislim, taj čovjek iz onog sistema, u ovom sistemu govori nešto drugo. Ima i neke svoje otklone od onog tamo Čvorovića. Duda Glit kao brat... potpuno šizofrenija kad se pojavi i to je stvarno, kakav je tvoj Čvorović od onog ka ovom? Doneću ti maramice sad. Da, molim. Moj Čvorović je, šta ja znam, on je... Teško je pričati u ulozi nakon što si uradio, jel da? Da, i ne samo to. On je kao neki i dalje neki preplašeni, hvala ti, neki preplašeni pubertetlija koga su 2-3 puta ono u školi kao bio je bulid i onda je sad problem da se ode u školu i nikako da se otvori i kaže, e sad ću ja vama da. Jel? I onda ta okolnost vrhunskog neprijatelja, to je u ono vreme bio staljinizam kao ideologija. I pitali smo se šta bi to moglo da bude danas ekvivalentno tome. I onda nismo puno smišljali jer se nameće odgovor. To je ovaj monetarni sistem svetski, bez ideologije, bez sve, mi nismo država, mi smo ekonomska regija, sve se na to svelo i kao, ajde neka to bude ili najveći neprijatelj. Jer u našoj predstavi možda je njega zvao inspektor građevinski ili ovi kao za porez, pa ga pita ovaj tvoj podstanar hoće da otvori modnu kuću, a ne dolazi kod nas da donese priveske i hemijske i možda ga, a on je ucrtao da ga zovu zbog ranijih njegovih stvari. Mislim... Čuo sam u jednoj emisiji, to me interesuje sada, pregledao sam neke tvoje intervije, interesuje me. Kaže da sam ja Čvorović i da je Čvorović sad ja, on bi bio dobrovoljac. Da. U kom smislu? U svakom smislu. Ja sam odrastao uz čoveka koji prvo plati račune, bez obzira što neće isključiti tek za 3 meseca, ali prvo plati račune, a od ostatka živimo. I nema tog sina, te ćerke, tog jedinca zbog koga bi on promenio tu svoju naviku. Čvorović je proizvod svoje ideje o patriotizmu, svoje ideje o porodici, svoje ideje o sve. Jer to su šabloni, kogod se od nas rodio na ovim prostorima, bio je upoznat sa šablonom. Ovako se škola radi, ovako se fakultet, ovo se ovako ženiš, ovako razgovaraš, ovako razmišljaš. On taj šablon zna na pamet. I ne ume da živi van njega. I njemu treba podstanar i ideja da neko radi, da je neko zao, da bi svoju dobrotu opravdao i da bi je stavio u funkciju. Mora da se stvori neki, pa čak imaginarni neprijatelj, da bi ti bio dobar sa svim zadatim stvarima, jer su poneke i besmislene. Tako je, to je ona floskulica koju smo slušali kod stavi kamen, jel si dobro? Pa onako, ma stavi kamen u cipelu. Aha, dobro. Ali ako si odrastao uz čoveka koji će da prvo poplaća račune i da završi osobe, a ti se odmetnuo umetnik, jer to znači da ti taj sistem... da mu se protiviš ili ga ipak primenjuješ potajno u sebi, ti kod tebe neki ozbiljen dualizam umetnika, ali jednog vrlo, kako bih rekao, čoveka sa obe, uzemljenog, dobro uzemljenog. Jedna od najlepših stvari je spoznaja da je i, da nije ili.
Mnogo volimo ili. Ne mora. Može ovaj što mu ovce pasu dok one pasu, možda čita nešto. Može ovaj kad uzore njivu i kad spakuje sve, očisti mašine tamo i sve. Može cipela, košulja, pozorište. Komu brani? Tako je. Nego ideja o tome da ako sam ovo, ne pripadam onome, ja pokušavam da pomirim sve u sebi u smislu hijerarhije, u smislu ideje da danas sam prvo kolega, sutra sam treće kolega, a prvo treba da budem, ne znam, profesor na ovoj deci. Biti prisutan. U svakom trenutku. Ono, magistrala, šalta, znači traži niži prenos sa drugom, pa on, pa hoće opet treći. Mislim, nije kao, jer svi sa, satra nas happy end. Joj, bravo. Satra nas ideja o happy endu. Da će doći taj dan posle koga će sve biti. Bravo. Kad mi kažu bit će sve okej, neće nikad biti sve okej. Neće ili ne mora, bolje ili ne mora. Ne, neće i u redu je da neće. U redu je da neće. Naravno, pa to jeste, pa čekaj. Čemu onda mi? Šta onda radimo? Odeš na more na 7 dana, jedan dan kiše ti sleduje. I šta ćemo da radimo ako sve okej? Šta ćemo onda mi? Jer smo pojeli kockice za jamba. Ali da te pitam, baš zato što tako... Bila je i ta jedna rečenica, kaže, možda su neki ljudi ili čini se da je društvo u nekim segmentima bilo srećnije onda kada je mogućnost izbora bila manja. Tako je. Sigurno. Ja sam jedno... S tim se mnogi ne bi... Znaš, političke korektnosti u današnje vreme i ta kičma za koju si rekao, koja se stvara društvenim mrežama, nije kičma realnosti. Nije. Nije, evo imate, skoro je bio neki lep mim, neki mali otkiva dvojicu, srednjoškolci recimo, crno-bela fotografija, gore piše, svet kada nisi mogao da se sakriješ iza naloga na društvenoj mreži. Sve ovo, mislim, većina toga što je danas kao na društvenoj mreži sam angažovan, pa pametan, pa psuje, pa kao ovo bi ja ovako, ovo bi ja onako. Šta kažeš studentima? Kaži mi to u lice. Jel to kažeš studentima? Šta kažeš? Šta je glavna poruka? Ja sam predavač od skora u ovoj školici Prvi koraci. I tu su deca... Sjajni vi, toliko vas ima. Sve su to studenti, mala deca su studenti, tako je Englezi i kažu, studenti. Da, studenti. I ja im persiram, naravno, bez obzira što imam po 15-16 godina i što ne znam koliko im je vode dosta, ali... Slatki su s njima, ne ulazim u ove priče, niti imamo vremena. I upravo radim s njima najzahvalniju stvar, improvizacije. E, to je, ajde, bez papira, bez ponuđenog teksta, stvori mi stvarnost na temu tu i tu. I tu se vežba taj glumački mladi organizam da se pušta u neko, to kao da ti vežu maramu i kao ulaziš sad u... Plus ti vežu oči i plus ti kažu da je mračna soba. E onda to šta se tebi ispod kapaka stvara kao realnost, to postane realnija realnost od ove. Ali treba poverenje. Ali treba poverenje i vera i dobra volja da se igramo zajedno, da. Znači ljubav na kraju. Da. Raščlani mi još jednom o mogućnosti izbora i sreća. Jedno s drugim ide ako znamo da smo sposobni da napravimo loš izbor. Znači, dobar izbor jednako sreća, loš izbor jednako čekanje za novi izbor. U kakvoj smo poziciji sada i kako ocenjuješ zdravlje društva kada je u pitanju izbor i sreća? Smetamo jedni drugima. Smetamo. I tu opet, nemoj se izvini, ako je ta filozofija tvoja mi ušla ovde. Smetamo jedni drugima. Znate kad ćemo se oporavimo, kad prestanemo da smetamo, kad osvijemo potrebu jedni za drugim. Tako je. Ja sam molio Boga kao klinac da nestane struja. Jer onda ide, ajmo geografska karta, kuda prolazimo kad putujemo prema Crnoj Gori. Aj, kaži mi gradove. Bujanovac, Gnjilane, Priština, Kosovo polje. Ne, Kosovo polje, pa Priština. Aha, dobro. Ajde, donesi svesku iz ovoga. Šta ste radi? Ajde, da se igra, ne znam, na slovo. Nekako se porodica okupi. To smo imali u vreme bombardovanja. Da. Nastane nam struje. Odjednom moramo da se čujemo i vidimo. Koliko je ljudi pozavršavalo fakultete, kad je bombardovanje bilo. Znaš, e onda nemaš izbora. E onda je to taj vrhunski život kao... Koji si samo ti? Samo ti. I sateran u ćošak.
Dogod si na sred sobe, ti misliš da ćeš ovako ili onako. Sad terate u ćošak, ti uvek napraviš dobar potez. Ali mogu samo jednu, neću patetično, nego samo pitam, što nemamo svest ili neki imaju, da u stvari, što da se dovedemo u ćošak? Što evo sad iz ovog položaja ne razmišljamo da malo si damo za pravo da budemo samo mi? Previše smo si dali za pravo. Previše, ali tako? Mislim da smo se razmazili kao civilizacija i kao društvo, mislim da... Aj, ne dosađuj, jesi ti kupio televizor? Idi u sobu, bre, ne dosađuj mi. Jer i ja imam nešto, pogledam na tik-tiku. Šta dalje? Jel si čovjek koji pravi planove ili se... Ne pravim planove nikakve, dalje ništa, ono. Ne, čekaj, kako ništa? Evo ja ću. Rovovi, zemunice. Čekaj, odgovorni. Paljenje vatre, to. Povratak nekom korenu. Da. A da, šta dalje, poslovno? Ne, čekaj ovako, prvo da ti kažem jednu stvar, pošto je Jelena Nova u ovoj emisiji, a ja hoću ti kažem da mi imamo zadovoljstvo i zbog gledalaca da pričamo sa ljudima. Znaš, u vreme korone ste nas, vi u serijama spasili, da imamo o čemu da pričamo i da nam budete rodbina u kući kad smo distancirani od drugih. Ima nekih serija na koje se mi ponosimo, bez obzira što kažu, mnogo se radi, to nije dovoljno kvalitetno, ima nekih za koje kažemo, a ove su bile dobre. I sad, ti kaš, nemoj da ne glorifikuješ, ne glorifikujem, ali od četiri serije za koje kažemo da su bile vanredne, ti si u sve četiri. Kako se desi? Nemam pojma koje su to. Evo sad ću ti kažem, Deca zla, tu si. Je li tako? Koža, tu si. Pad, tu si. Pa ako uzmemo Nemirni, Ključ i tako da, tu si, svuda si. I sad dok ih čitaš, ja se sećam Reditelja tih serija. Dobro. To je sve mirno, to je sve poverenje, to je sve šta misliš. U svim tim serijama sam imao osjećaj da me nije parkirao Reditelj i rekao akcija i ja izgovorio repliku. Nego smo se pitali gde da se parkira, aha, šta ti mi, aha. Postoje neke scene, znaš i sama, ono, kad pametan reditelj kaže, dođete, ti će stajati ovde, ona kad uđe, ono, ti preigraj tamo, a postoje scene gde on kaže, tišina, sad svi napolje, DP ovde sa mnom, aj napravite scenu, da vidimo da je vina, pa ćemo kamere i sve po tome, jer ta scena dramaturški znači nešto drugo za kontekst. Mora da izađe organski iz glumca. Za razliku od ovih prolaznih ili informativnih scena gde kao sedi tu i kada ona malo napravi pauzu, pa on, mislim. Tako da svi ti reditelji su ti reditelji koji nije... Izvinjam se, poseta. Da, poseta. Da, izvinjam se. To nije pomozite mi da napravimo, to je ajde da pravimo zajedno. Ajmo skupa. Jer svi ne znamo ništa i svi znamo isto. Mislim, svi znamo sve, a svi ne znamo ništa. Znamo da ne znamo. Znamo koliko ne znamo. Da, da. Pa hajmo zajedno da nađemo odgovor. Tako je. I onda je, naravno, a pre svega mora na papiru da bude, da te obuzme na papiru. Jesi sam nekad iznenađen svojim istraživanjem u okviru onoga što treba da daš kameri, kada pogledaš seriju pa kažeš, evo ja, pusti, evo, moram iz svog ovoga. Da. Sinoć gledam baš tu Kožu, ja volim tu seriju. Da. Nova i baš mi je. Ono, i gledam, ti igraš čovjeka koji nije baš dobar. Kontroverznog biznisena, za razliku od dosadašnjih. Da, i igraš za barom, neko to. Da, ne, pijana scena, da. Ja gledam ovoga, kažem, kao... 100% ti verujem da si pijan. 100% verujem da se pretražuješ. 100% verujem da je... Ili ti tako vidiš neke scene svoje kada odreš, kaže, ovo sam baš išurio. Da, ima tu i zanatski scaka. Sad da ne razbijam iluziju gledalci, ali pijanstvo se najbolje igra kada želiš da govoriš artikulisano. Kako? Kada želiš da govoriš artikulisano. Jer pijanac to radi. On... Ne zapliče jezikom, ne, on želi da govori razumljivo. Pokušava da sakrije. On se tetura zato što želi da hoda pravo. I sad kad tako napraviš tehnologijom to zanatski, onda... Izvini što sam sve ovo... Ne, ništa, sve okej. Na glumu, na fascinacije, ali prosto moram da ti kažem, evo ova serija Poseta, kažu najbolji glumci regiona, četiri fantastične priče koje su istinite priče, ti igraš u prvoj, igraš jednog od roditelja koji izgubio svoje dete u vožnji, i tako da je, znači, i u kontekstu ovih glumaca ovdje, i u kontekstu regionalnih glumaca nekako te pronalaze prave uloge. Da, hvala, mislim, i hvala ljudima koji me pozivaju za te uloge. Klasika je klasika, Šekspir je i u Japanu i u Meksiku isto pročitan.
zato što se bavi večnim ljudskim stvarima, ne bavi se kontekstom, trenutkom, mentalitetom i tako dalje. Sve te okolnosti mogu na klasiku se nakače da bi bila bogatija i prijemčivija trenutku, ali klasika je klasika upravo zato što je večna tema. Gubitak deteta i ko je kriv zbog toga je večna tema svi u nas. E sad kako to ljudi koji su pobegli iz ratnih područja shvataju, pa su izgubili to dete, kako to shvata jedan bivši kriminalac koji se sada prepoznao u Hristu, pa da li je to sad moja kazna, da li sam ja na kasi prošao ili me tek čeka, ono. Da. I tako da, mislim, kad se o svemu tome razmišlja, onda nekako lako to ispada, izlazi iz tebe prirodno, kad postaviš, kad ono, tačne prekidače okineš, tačne ringle rade. Da, meni je to isto primisao, iako nemam pojma o vašem poslu, ali nekako se čini da je jednostavnije kad imaš jednu glu, radiš na tome i onda si sam fokusiran na to, ali kad imaš ovoliko i sve na kraju od gledalca budu karakterisane i od stručne javnosti kao dobro urađeni posao, onda je to stvarno svaka čast. Ali da, hvala. Baš hoće ti pitan za 2024. pošto nemamo još puno vremena, tako nam kažu, Sablja, Pukotine u ledu, prvi horror film Ciklus i Polovni ljudi. Dosta naslova. Da. Pukotinu u ledu se kvalifikuje kao jedan nešto jako zanimljivo što treba da nam se desi od te redine. Znajući šta je Majin prvi film, znajući šta je tema, Pukotinu u ledu jedva čeka i to je jedno od dražih setova, a onako nisam u tim vodama se kretao previše da sad... Uglavnom sam opasan ili smešan, dečko, a ovde igram baš neku težinu svoje čerke i sebe i gubitka naše mame, mislim pepeljuga, jel? I onda kao neka žena sa svoje dve čerke dolazi, mi prestajemo da postojimo, dok se mala, jel, ne opseti i kaže, tata, ja te čuvam. Ne, ja ću sada da rešim se. I tada da ne prepričam. Mladi ljudi su, bre, super. Kad kaže, nisam bio u tim vodama, ja se sad nekako proplivao u Limu i uopšte nemam. Ali slušaj kako kaže, mladi ljudi su super. Jesu, vidi. A onda kaže, volim da se družim sa mladim ljudima, ali koji imaju staru dušu. Da, da. Šta to znači? To znači to, mislim, to znači, evo, kolega, prijatelj, ja vam juče priča kako njegov sin, kaže, zašto si sad prekinuo aparat, ima još vode da iscuri, možeš veću kafu da popiješ. Zašto trošiš? Mali koji ima 11 godina. Pa gledaju neku seriju. On kaže, zašto Soprano se gledaju? Mali kaže, zašto Kristofer uvek kad mu nešto sugerišu ili kad ga opomenu, Kristofer uvek ode kao neki ljuti dečak. On nije rekao razmaženi dečak. Ljut osetije. To su tačne reči koje izlaze iz njega. To je stara duša. To je, razumem da se artikuliše, razumem sebe dovoljno da artikulišem šta želim da kažem. Naprimjer, ili čujem Femija Kutija isto kao što čujem Ljiljanu Petrović Butler ili Tomu Zdravku, ovo što je moj. Truba, Vranjska, isto znači što i gusle, mi isto znači što i gitara Djanga Reinharta. Mislim, to je stara duša, kad vidiš šta te radi. To su se neke iskustva, ko što ova čaša bez vode je samo staklo, tako i život i gluma i naš posao. Ako iskustvo nije primenjeno, onda je džabno. Svakog dana kad nervozan uđeš u gde god prodavnicu i kažeš ljubazno dobar dan i neko kaže dobar dan jer ti veruje da si dobro, a ti si u stvari, ti si kolega. Ti si naš kolega. Mislim, ako ćeš najbanalnije da objasniš glumu, to je kontrolisano ponašanje. A koja je razlika između toga kad ti imaš sad ovako kolegi svoje, imaš i stare duše u mladim glumcima, i situaciju kada, na primjer, u ciklusu imaš Petra Božovića, Mikija Krstovića u sebe? Kad smo Čizmaše radili, Ace Berčak je napravio publiku od mene. U sred mog krupnog kadra koji slušam šta on govori. Jes prestao da čujem kameru i da je osjećam pored sve. Samo me počelo da me stvarno zanima šta on govori. I bio sam sezona, čuče, ja napravi publiku od mene, čovjek. Ideja da ništa ne znaš i onda je posle sve lako.
Da. To može biti lekovit osjećaj. Da, da. Ja sam 100% i mogli bi ovako i dalje, ali moram, iskreno, bez bilo kakvog voditeljskog šablona, stvarno ti hvala što si došao. Ma daj, hvala ne, vam. Ne, ozbiljno. Ne. Šta, ja bih mogao sad te pitao u miniseriju, počnite se pitao sam. A vodi ga kući. Ma ne, ozbiljno. Da napravimo jednu emisiju samo za mene. Pa gledaj, ima pad, pa ovi, kada deca zla, pa ne. Svašta nešto ne, ne. Samo tamo dodijeli. Sa Ljubom je 10 sati. Otprilike početak. Da, još ako sipate neku finu rakicu. Možemo razgovarati na tu temu. Evo ga, danima da traje. Onda smo sad. Da, i to je stara duša isto. Da se može danima uživati. Onda sam ja prastara duša. To samo kažem. Kažu da su priznanja lekovita. Neka si ti to priznanja. Ti si K2 na K1. Hvala ti, mogu da dobijem napismen. Hvala Ljubu puno. Danijele, ili imamo neki odgovor na... Imamo upravo pesmu koja se zove prevedeno Čovek. Čovek? Čovek. Daj tog čoveka ovde za nas. Sve kaže, se odjaviti kaže, Ljuba, sada? Pa ja mislim da su gledaoci shvatili. Da. Bez formalne odjave to bi bilo. Da. To bi bilo. Hvala puno. Hvala puno. Hvala vama, Ljuba.